Najlakše se navući na lekove. Cela nacija na bensedinima, lorazepamima, bromazepamima i to se pije kao dobar dan. Na koji način si ti konkretno odolela iskušenju da se anesteziraš? Pa ja sam ušla u ulogu žrtve. Jel jesi? Pa da. I to je vrsta anestezije? Pa naravno, mislim, sve sam predala svima, brinite se o meni, vi ste svi krivi, jadna ja, ušla sam u tu ulogu. I da, meni su hteli lekove, ja sam odbijala jer sam videla šta su lekovi uradili moje majci i ja sam rekla nema šansi, jer sam nekako u svojoj glavi umislila, da tako kažem, da neću imati kapacitet posle da izađem, pomirit ću se sa tim. Anksioznost je otpala i onog trenutka kada sam prave stvari nazvala pravim imenima i rekla za roditelje i rekla za ovo i rekla za ono. To su ogromni komadi sa mene, bukvalno otpali.